Reci koja? Koja je? Ti se zbudio? Ja, zbudio si se? Koji koja je? Koja je? Ti se zbudio? Pa koja ja znam koja je? Pa koja je? Si se zbudio? Ha? Si dobro spavao? A, bebo? Bebać? Kako si spavao, dobro? Te čujem. Kaj? Kako pa imaš čvurugu na glavi, jaj. A kaj? Fina ti je ruka? Si dobro spavao? Ha? Je? Dobro si spavao? Jesi dobro? Zaka pa to gludaš? Kaj? Zaka to gludaš? Kaj? Zaka to gludaš, te pitam? A? A ti meni koje? Koje? Da čujem, kaj? Ko pa ve? Ko je bilo? Ko te muči? Ha? A si kakani? Si pokakao? Ja ne biš te dobiti, viš da te snimam. Snimam te. Si dobro spavao? Je? Dobro si spavao? Ja, kako ga nosa imaš zmazanoga. Kako si spavao, dobro? Koje? Zgrabi si mi ga skoro. Ideš van? Ajde, rećiš jedan put koja, a onda ideš van. Ajde. Da čujem. Ajde reći. Koje? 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 Ajde reći koje? Koje je bilo? Ideš van? A? Ideš van? Ideš van? Da. Da? Da? Ok, ajde van.